Kod mene to nema pravila, kod mene se dešava spontano. Kad god sam namontirana, sređena, mršava, niko mi se ne sviđa. Ako sam u opuštenoj varijanti, rep, patike, bez šminke, malo se ugojila, tad najviše su zaljubljeni u mene. Bila neka velika modna revija, ja u pauzi došla s njim sa njima, one sve namontirane, mršava, ja došla u patikama. Tipak bila neka dobra ekipa momaka tu i merkala sam nekog tipa koji nije iz Beograda i kad sam prošla, tu sam se okliznula i pala, izblamirala se i on se nakon nasmešio i posle smo se upoznali.